Veče. Dobro veče. Da, večeras, sad kasnimo malo ovaj, za sve one koji nas gledaju. Dakle, imali smo vanredne dešavanja danas. Jedan put u Beograd, da. Kako ste? Zato je veče, a nije dobar dan ni u podne. Da, da. Kako smo proveli ovih divnih 7 dana unazad? Pa bilo je lepo vreme i radno smo proveli, ispunjeno. Jeste, bilo je u proteklih 7 dana prvo jutro ove sezone sa 4 stepena, tako da sam zabeležio prvu slanu, ovaj, onako, led, po, istina, nije nešto bio postojan, ali eto, počelo je da se dešava, dakle, i to da nam dolazi jesen onako u punom ovaj, svom zamahu i zanosu. I koloru. Vidim da uživaš baš u prirodi, lepo ti je. Posebno nedeljom. Koliko se može ovaj, da se ovaj, otme toga. Evo danas kad na prilazu u Beogradu, pa vidimo sa leve strane ovaj, termoelektranu ovaj, Nikola Tesla i ono, možda, ja sad ne znam da odredim visinu, ali taj dim ide do nekle i onda ide ka Beogradu, ovaj, onako horizontalno. Tako da, ovaj, baš nije izgledalo onako baš fino, ali dobro. Ovaj, tako da, eto. E, kako je tek zimi? Da. Svi veliki gradovi, evo, sećaš se i Sarajeva kako je tamo zimi, jer su planine okolo i onda sam pa kad spok. Kad se Zenica stušti, da. Čeličana. Da, ono je bilo vrlo nezdravo. Ovaj, no dobro, evo mi smo u sred 6. poglavlja Evanđelja po Mateju i sad nas čeka ovaj, nekoliko jako zanimljivih redova koje je i tekako moguće povezati sa psihoterapijom. Pa ako nemate ništa protiv, ovaj, ja bih ono što, kažem, oduševljen sam i sad pripremajući se za ovaj, ovo naše viđenje, jedno sam čekao pravo da vam kažem da se vidimo i da počnemo, zato što mi smo prošli put pričali o postu, pričali smo o onome, dakle, id, ego, super ego, dakle, otac, sin, duh, sveti, sve to kako tu stoji i kako otprilike sada i ovde funkcioniše i kod Isusa, osim što funkcioniše u svim psihoterapijskim pravcima, osim, čini mi se, kognitivno-behavioralna psihoterapija, oni se i ne bave ovaj, tim nekim stvarima, mada sada i ovde i kod njih značajno, ovaj, samo u malo drugačijem kontekstu u odnosu, na primjer, na geštalt. E sad, kad kaže ne sabirajte sebi, 19. red, tu smo, dotle smo došli, ne sabirajte sebi blaga na zemlji, gde moljaci rđa kvare i gde lupeži probijaju i kradu, nego sabirajte sebi blago na nebu, gde ni moljac ni rđa ne kvari i gde lupeže ne obijaju i ne kradu, jer gde je blago tvoje, onda će biti i srce tvoje. I sad, ovo je naravno moguće shvatiti na više različitih načina. Za osobu koja je orijentisana ka religiji, ka veri, ovo će biti nedvosmisleno ono što piše da se blago skuplja ovaj, na nebu i tako dalje i tako dalje. Međutim, ovde ovaj, ne kaže kako. Verovatno bismo svi mi hteli da skupljamo tamo negde, da imamo kod Boga onaj svoj sefić mali, pa da tu ubacujemo naše blago, kažemo Bože čuvaj, evo to je moj sef, ali zato to će morati teolozi da odgovore na to pitanje kako je, pošto se ja samo psihoterapeut, ja bih svoje viđenja, zamolio bih vas, kao moju stariju koleginicu sa mnogo više iskustva, da vi date svoje viđenje ovoga šta ovde zapravo piše iz ugla psihoterapije. Dakle, mi se ubismo na psihoterapiji povezujući se sa sobom i to je jedna veliki progres napravljen na svakoj psihoterapiji kada osoba uspe da se poveže nekako sa sobom. Šta to praktično znači? Kada dođe osoba koju je vaspitavao tako neko ko je oštar, pa ona je postala na neki način oštra prema sebi. I na prvoj seansi kad dam papir i olovku i kažem, izvolite, napišite svoja postignuća, ne mogu kažem obavezno, ali obično ide pitanje postignuća, kao ono u fazonu, je li to nešto što sam ja postigao ili postigla?
Da, da, ono što ste postigli. A, pa nisam ništa. Eto, ako sam rodila decu ili ako sam završila fakultet ili završio fakultet i tako, i to je to. I onda zapravo vi vidite da osoba je otpisala od sebe sve što je u životu postizala. E sad, ja kao psihoterapeut nemam drugi posao na početku, nego da objasnim mom klijentu šta je to blago koje u sebi ima. A jedino blago koje u sebi ima je iskustvo. Odnosno ono što je postojao, to jest postojala tokom života. Jer verovatno je većina, kao što jeste, samo jedan, za sve ove godine, jedna moja klijentkinja nije naučila da vozi bicikl. Ali obično pitam klijentu i klijentkinje, kad ste naučili da vozite bicikl? I to obično bude jako rano. I sad, neki su naučili da voze između 5. i 7. godine. I sad, zamolim ih da samo zamisle sebe kako voze bicikl. Tako, kako ono, kao što smo bili mali, vrtiguzimo tamo negde po sokacima i tako dalje. Pa, ajde sad da ne lupam, ali 90%. Aman, gotovo svi se nasmeju na to sećanje sebe kako voze bicikl. I onda pitam, dobro, a je li to vaše postignuće? Pa jeste, ali to je bilo odavno. I onda pokušavam nekako da objasnim. Ako otpisujete sva postignuća unazad, vi svaki put krećete od nule. Znači, od nule krećemo, od tek rođenog. Ne bojemo, znači, ajmo da integrišemo sebe, ajmo da sakupljamo blago tamo gde lopov ne može da ukrade. Jer to je ono što je svako od nas ima neko svoje blago. Dakle, ja se ne mešam u religiju i ne mešam se u tumačenje religiozno, svaka čast, odlično, super, ne bavim se time, to ne znam, ali ovo znam. Jer ono što će mene podržati, to je moje iskustvo. Pa će sad neko reći, dobro, važi, a kako to što sam ja naučio da vozim bicikl sa 6 godina je sad neko moje iskustvo, neko meni znači. I sad vidite, to je onaj problem što nas ne uče psihologiji ni bazično. Jer ta mala devojčica ili taj dečkić koji tad tamo pokušava da vozi bicikl, garantovano nije seo i provozao odmah, nego se spoticao ili spoticala, pa padao ili padala, a razbijali kolena, laktove, noseve, šta smo već razbijali, nema veze. Ali šta smo uvek iznova radili? Vraćali se na to biciklo kako bismo krenuli iznova. E vidite, to iskustvo je zabeleženo u nas, samo što je zatrpano raznim pametovanjima, teorijama, ne smem da psujem čime je sve, znači, tako da onda ne može ni da se pojavi tako lako kad nam treba u nekoj zrelijoj dobi. E sad, ako mi zaista nakupljamo svoje blago tamo gde ne može lopov ili neko da uradi, onda ćemo se mi oslanjati na ona iskustva koja smo sticali u životu. I to je samo jedan aspekt ovih redova koje Isus govori, dakle 19, 20 i 21. Hajde sada kad si već spomenuo različite tu aspekte, samo da se nadovežem na bicikl. Kad sam ja učila da vozim, to jest kad sam savladala dobro svoju veštinu, i to na muškom biciklu koji ima onu pregradu, a ja bila mala. Ali se rodio moj mlađi brat i onda sam ja njega vozila, on je sedeo tako, a ja sam ga vozila. Međutim, komšije nisu bile oduševljene, to je plašili su se, ja mala, on mali, šta će biti s nama? I onda su me tužili kod mog oca i posle sam dobila i batine i što kaže što kažnjavanje ima neke veze. I eto, kako imamo veštine, kako ih mi procenjujemo, kako drugi. No, nikad nismo pali i nije bilo opasno. E sada, ovo blago, jako mi se dopada to što si povezao blago, da je zapravo naša ličnost, naše iskustvo i život kroz koji prolazimo, kako sebe gradimo. I čitala sam psihijatriju Jovana Marića i on na početku, to je ona stara psihijatrija što na medicinskom se uči, u početku on upoređuje ličnost sa zgradom. I vrlo je zanimljivo kako ima tu metaforu, da zapravo svi mi rađamo se sa nekom konstrukcijom koju on kaže temelj i potporni zidovi, to je nasleđe koje smo dobili od roditelja, od generacija i geni koje imamo. I sada mi u to ugrađujemo sebe,
zavisi kakav ćemo materijal stavljati u ove u oko, sve drugo što izgrađujemo na temelju koji smo dobili na toj konstrukciji. I to kroz iskustvo i kroz život mi formiramo svoju ličnost. I to je fantastična metafora kako mi postajemo. E sada još si naglasio značaj iskustva i rad na sebi. Kažeš da klijenti nisu baš ne shvate iz prve šta je to imati sebe i raditi na sebi. Čitala sam ovih dana, pišući ovu moju knjigu Religija i psihičko zdravlje, jedan eksperiment s decom predškolskog uzrasta, to jest malima, gde su hteli da vide kad se kod dece razvija empatija. A empatija je nešto prepoznavanje emotivnog stanja drugog i reakcije. Sada su stavili decu u takvu poziciju i dobili rezultate, da ne pričam sve o eksperimentu, da dete prvo nauči još u prvoj godini života, kad nauči da prepozna sebe u ogledalu i svoj lik, da tada ima sposobnost empatije da prepozna drugog i njegove potrebe. I to je fantastično što si ti kazao, kognitivni i emotivni deo naše ličnosti, da mi prvo sebe emotivno upoznajemo i emotivno saznajemo o drugima i da je zato jako bitno raditi na svojim osjećanjima i na svom iskustvu koje gradimo kroz život. I to je ta naša jedinstvena ličnost, ne samo otiskom prsta. Mi smo jedinstveni kao biće. A život nas je izgradio. I eto, to je taj stih gde si čitao da blago skupljamo na nebu, to je sebe izgrađujemo za večni život. Jer ako ja dobro ovo čitam, kaže, jer da je blago tvoje, onda će biti i srce tvoje. Gde je blago, onda će biti i srce. Dakle, blago nije doslovno blago, nego ono što je moja vrednost, onda će biti i srce tvoje, a srce je nesvesno. A naš, kad budemo čitali priču o talentima, onda ćemo videti kako je zapravo naš zadatak da umnožimo onome koji nam je to dao, to blago koje nam je dato. Dakle, onda gde je blago, onda će biti srce tvoje. To ne bi bilo baš dovoljno da nema sledećih redova. Kaže, svetiljka je telu oko. Ako je oko tvoje vedro, celo će tvoje telo biti osvetljeno. Ali ako je oko tvoje mutno, celo će telo tvoje biti u tami. Ako je dakle svetlost što je u tebi tama, kolika li će biti ta tama? Dakle, fenomenalno. Svetiljka je telu oko. Dakle, percepcija, opažanje. U šta gledam? Da li gledam u problem i njegovu nerešivost? E, šta ću ja iz toga videti? Garantovano ću videti tamu jer je nerešivo nešto. Šta se dešava kod anksioznih? Koje je osnovno pitanje anksioznih? Šta ako? I kad gleda u šta ako, tama preplavljuje. Dakle, kolika će tama biti? Ako gleda samo u problem, a ne u potencijalno rešenje, nema rešenja, ima samo problema. E sad, to je toliko jednostavno na prvi pogled, ovako kad vi i ja pričamo, a kompleksno za rešavanje, i to zapravo na psihoterapiji učimo, samo što je ovde to tako kratko i jasno rečeno, da je, znači, gde je tvoje blago, onda će biti i srce tvoje. I sad nastavlja, svetiljka je telo oko. Znači, svetiljka je telo oko. Oko je simbol onog opažanja, jelo, percepcije. Šta opaža? Pa opaža ego. Ego opaža spoljašnju i unutrašnju ravnotežu. Spoljašnju i unutrašnju realnost. Ako je oko tvoje vedro, ako je percepcija tvoja, ne u smislu pozitivne psihologije svakog dana, u svakom pogledu sve više napredujem, nego onome što je orijentisano na blago, na ono što imamo, na iskustvo svoje, na razne sisteme podrške, što ne reći, pa vera je jedan od sistema podrške, isto kao što je ženama lepota, jedan od sistema podrške, socijalni sistemi podrške, ali je iskustvo jedan od elemenata sistema podrške i tako dalje. Tako da, ako je oko tvoje mutno, ako je percepcija naša mutna, onda će celo tvoje telo biti u tami. I sad, nekada, kada nam se zamuti pogled,
nekada nam treba neko da nam pomogne, jer ne možemo sami, mutan mi je, po percepcija mi je nedovoljna i onda mi treba neko. E, jako je važno razumeti zašto ovaj narod ima izreku kad kaže s kim si takav si. Znači, ne samo zbog onih neurona, onih ogledala neurona, nego zbog toga što kako će ti pomoći neko koji je takođe u tami, ali nekoj svojoj tami. Znači, jer ako svi otpisujemo prošle iskustva, ako svi, to jest doživljaje, ako svi otpisujemo, ako je uvek onaj naredni događaj i naredni izazov jači ili još sad gore, ako se uzdamo u materijalne vrednosti, sad ja imam para pa ću ja rešavati sve, ili sam sad ja na poziciji pa ću rešavati sve, e onda sam ja u debelom problemu, jer se ne uzdam u ono što je, gde ne može lopov i moljac da uništi, nego se uzdam u prolaznu stvar, bez obzira kolika mi je moć ili koliko novca imam. Jer to je, dakle, prolazna, bez obzira kako se čini onima koji misle da je to neprolazno. Jel? To se činilo i na Vukodonosoru, pa se desilo što se desilo. Na kraju sa bio polivadama i šumama nekoliko godina, nije baš bio sam svoj. A to se u knjizi proroka Danila tamo možda se pročita. I kaže sad, niko ne može dva gospodara služiti, i time završava ovaj deo, pa isto što kaže, niko ne može dva gospodara služiti. I ovde je definitivno udarena ona jagoda na tortu. Kaže, jer ili će koga mrzeti, a drugoga ljubiti, ili će jednome biti odan, a drugoga će prezirati. Ne možete služiti i Bogu i mamonu. I sad, ovde će se odmah svi zaleteti u religioznost. Ja nemam ništa protiv, odlično. Ajde da vidimo, ja ne želim Boga da poistovetim sa iskustvima i sa onim što je, ali to je nešto što je neprolazno. Dakle, ako ja, jer mamon ko je, ono kad smo radili sedam prinčeva, mamon je demon pohlepe, dakle materijalnog, a Bog je simbol nematerijalnog. Dakle, ako je moje utočište u nematerijalnom, blago meni, jer to je neprolazno, a to je iskustvo, to je nadanje, to je vera. Znači, to su te, ako na tome gradim svoje sisteme podrške, onda je to mnogo dobro. Ali ako gradim svoje sisteme podrške na onome što dolazi iz pohlepe, iz vlasti, iz moći, iz pozicije, iz novca, e onda ja nemam ništa sa ovim prvim. Jer ne može jedno i drugo da bude aktuelno. Ni odnos prema u jednom čoveku ne može na isti način da ima odnos prema materijalnim i nematerijalnim vrednostima. Ako ima odnos prema materijalnim vrednostima, neće imati prema svom iskustvu, nadanju, veri i svemu onome o čemu pričamo. I to je velika šteta današnjice. Jer se više uzdamo u svoje veze, da li ja imam nekog na klinici za pulmologiju ili imam nekoga koga ću daj tamo neki dinar da to se sredi, nego što se uzdam u nešto drugo. Jel, dobro. Da. Evo, ajde da rešimo pitanje konflikata. To je ovako psihološki pojam i značajan je. Ovde su ponuđene dve vrednosti. Od skoro početka Biblije tamo ima jedan poziv Isusa Navina koji kaže, evo stavljam pred vas dva puta. I sad izaberite kome ćete služiti. I kaže on, a ja i dom moj služit ćemo Bogu. A ovde Hristos isto kaže, ne možete služiti dva gospodara, a narod kaže, ne možeš sedeti na dve stolice. U suštini, čovek kad ima mogućnost da bira, onda je slobodan i kada izabere, onda to što je izabrao, to mu je vrednost. I to je to. I sada kad čovjek izabere jednu vrednost, kada izabere duhovne vrednosti nasuprot materijalnim, onda on ima, te vrednosti mu pomažu da izgradi ličnost i da se oslanja upravo na ono što je univerzalno. I za ljude koji su vernici, kako ti kažeš, oni se oslanjaju na Boga i oslanjaju se na te vrednosti. Ali, da je sreće, nego i vernici su deklarativni vernici, pa se i oni uzdaju u druge stvari većinom, ali ne bih ja da prosuđujem. Ja bih da se bavim psihoterapijom. Da, pa dobro, mi pričamo o idealnom tipu kako bi trebalo da bude, da vernik bude istinski vernik, a ne formalno. Ako je formalno vernik, onda nije
to Boga i ne računa za svoga. Pričamo o suštini. Ali u svakom slučaju to blago na nebu su zapravo te duhovne vrednosti i to što ti kažeš, ima ljudi koji ne veruju u Boga, ali su pošteni i bave se duhovnim vrednostima, rada na sebi i sebe računaju za poštene, pravedne, iskrene i sve ono što je pozitivno. A i ako nisu, nije im cilj blago na nebu, oni ga već skupljaju. U smislu, vidiš, ona priča mi je jako, jako važna, koja otključava to kad Isus Hristos poziva pa kaže jednima idete s leve strane, drugima s desne i prepoznaje ko je njegov. I kad ga ovi koji nisu imali pojma da su skupljali na nebu pa su zaradili spasenje, kad kažu kad smo mi, Gospode, učinili bilo šta za tebe, on kaže kad ste učinili jednome od ove moje male, najmanjih, znači detetu, čoveku, kad pomažeš, onda pomažeš, onda ti se to računa u pravdu i u vrednost koja se skuplja na nebu. Jeste, jeste. Znači, karakteristika života koji je orijentisan na materijalno i koji se uzda u materijalno je briga. Briga je normalna stvar, čak i Erik Erikson je stavio da je sedmi razvojni stadijum jedan od, kako se kaže, jedan od razvojnih zadataka, briga, jer smo tada između roditelja koji su još žive, ali su stariji, imaju potrebe od nas, i dece koja tada se razvijaju i takođe mi mu dođemo tada u tom razvojnom stadijumu između te dve grupe ljudi, starih roditelja i dece kojima takođe trebamo. I onda se razvija briga. E sad, briga je nešto što će se razviti kod svih ljudi, ali briga kod onog što se uzda u nešto propadljivo oko sebe i u sebi, na primjer u svoju lepotu, pa ubiše se ove moje klijentkinje, neke od njih, dijeta, pa više dojadiše i sebi i ukućanima, pomalo i meni, sa time da dijeta traje 3 dana, jer se loše organizuje. Krene se malo agresivno u tu dijetu, za one koji kreću agresivno, ima divnih primera gde je to dobro isplanirano, jer dijeta je mnogo značajan sistem, treba je osmisliti. Ne može samo da se kaže sad ću sebe uskraćivati za ovo ili za ono. Mislim, može, ali to obično traje kratko i onda iza toga bude nezadovoljstvo još veće. Dakle, briga je nešto što je karakteristika psihoterapije. I sad pazite, lepo je to kad se mi uzdamo u iskustvo. Ja, ma uzdaću se ja u iskustvo, ali pusti ti meni iskustvo kad mene čeka to i to. Pa šta ako sam ja bolestan od ovoga ili ovoga, pa se razvija hipokondrija? Pa šta ako meni se nešto desi, ne znam, u nekom prevoznom sredstvu, ako padnem u nesvest? Pa, jel, briga, stalno briga, to je anksioznost, to je to. I sad, dakle, ako se uzdam u razne stvari iz svojih nekih sistema, a ne u svoje iskustvo, ali to se uči uzdati svoje iskustvo, nije to baš ono samo poveži se sa svojim iskustvom i to je, ima način kako se to radi, kako se to uči da se ja povežem sa svojim iskustvom. E, a onda Isus kaže, evo kad se čita od 19. pa do kraja 6. poglavlja, sve vreme se bavi time. Kaže ovako, zato vam kažem, ne uznemiravajte se za život svoj zbog onoga što ćete jesti, ni za telo svoje, ni zbog onoga što ćete obući. Nije li život više nego li hrana i telo više nego li odelo? Pazite sad, ovo, evo sad vi meni priča, nek mi priča ko šta hoće, ja verovatno možda se shvati u religijskom smislu. Ovo je čista psihoterapija. Znači 100% psihoterapija. Jer kad kaže ne uznemiravajte za ono što ćete jesti, a opet ja pitam moje klijente, dobro važi, briga je za to i sad navedemo neku brigu. Ajmo da se vratimo u prošlost. Šta se dešavalo prošli put kad ste imali? Pa ništa. Pa prošli put, pa ništa. A onda obično bude odgovor, a šta ako sad bude? Znate, to je ono, a šta ako mi se sad nešto desi? I tako dalje. Dobro. Pogledajte, i sad Isus širi priču, pogledajte na ptice nebeske, niti seju, niti žanju, niti sabiraju u žitnice, a Otac vaš nebeski hrani. Ne vredite li vi mnogo više od njih? E sad je sumnja kod onih što imaju super ego, prejak da išta vrede, jel? I tako dalje. A ko od vas, pazite sad krešendo, a ko od vas uznemiravajući se može dodati lakat jedan dužini svog života? Dakle, važi, ajde. Em ću brigom da potrošim i ono malo energije što mi je ostalo,
Znači, em neću ništa da sebi doprinesem. Pa čekaj, ajde onda učimo kako da okrenemo tu energiju koju trošimo na brigu, da okrenemo u nešto što je korisno. Za mene Isus to ovde priča. Što se brinete? Okrenite se ka onom što vam je nepropadljivo. Ja sad pitam moje klijente po istom principu, šta vam je nepropadljivo? Iskustvo, vera, nadanje, možda prijateljstva, ne znam. Šta je svakome nepropadljivo? Šta ne može biti osporeno? A svakako to je nešto što se dešavalo u prošlosti. Međutim, kod nekih klijenata kod kojih je sumnjičavost prejaka, onda dolazi do osporavanja i svega toga. Jeste, to je bilo tako, ali. Pa onda, ali u rečenici. Ja bih sad zamolio, ne znam ko će nas gledati, ali kogod nas gleda. Ali je zanimljiv, uslovno rečeno, simptom u rečenici. Prvi deo rečenice je afirmativan, onda dođe ali, onda dođe drugi deo rečenice koji osporava prvi. Molim vas, dajte da razumemo. Tako počinje da nastaje konfuzija. Jer nikakav problem nema, nemamo, želimo psihoterapiji istinita stvar, tu nema laganja. Dakle, ono što je dobro, dobro je i stavimo tačku. Ono što ne valja, odvojimo u posebnu rečenicu, ali molim vas, nemojte da stavljamo ali između ta dva dela rečenice, jer osporavajući sami sebe, ulazimo potpuno nesvesno u unutrašnji konflikt koji nam se podrazumeva. Onda stane ta unutrašnja svađa, jedna strana dobar sam, druga strana nisam dobar, i to je onda teže raspetljati. Jel to u redu? U redu. E, to. Tako to je kao da, i ono, neka vaša reč bude da, da, ne, ne. Pa to, da. A ne može i jeste i nije. Kao gumica izbriše ono što je kazala. Ono što kad ovde kaže, starajte se najpre za kraljevstvo Božje i za pravdu njegovu, a ono, ovom će vam se sve dodati. Znate, kad se priča o Božjem kraljevstvu, o kraljevstvu mira, dakle, za mene kao psihoterapeuta, to je duševni mir. To je kraljevstvo Božje na zemlji, kad mi je mir u duši. Znači, ali ne onaj depresija, nego onaj živi mir, ona punina. Kada je to moj cilj i kada ja želim to, onda ću ja svesno sklanjati neke stvari, neke brige za koje znam da neće moći da mi doprinesu, a koje će mi pojesti ono malo energije koje imam u tim trenucima da izađe. O ovom bi moglo mnogo više da se priča, ali jedan divan, moj nekadašnji glavni odgovorni urednik, svojevremeno mi je ispričao jednu priču i rekao, ako hoćeš da budeš dosadan, ti kaži sve što znaš. E da ja ne bi bio dosadan, stavim tačku. Da. Izvinite, ja sam preterao, izvolite sad, ja sam počeo mnogo da pričam. Ne, pa nikad čovjek ne može da kaže sve što zna. To je samo metafora. Je, slažem se, ali ima kad čovjek bude dosadan, pa otprilike ono, moj izveštaj, prva dva moje izveštaja koje sam poslao Udruženi radio stanicama Srbije 1992. godine u aprilu, prvi imao 7 minuta, drugi 9 minuta. Ja grdan tad nisam znao da izveštaj radijski traje 3 minuta i to kad umre predsednik države traje 3 minuta, inače minut tu negde otprilike, kakva 3 minuta, a ja sam ga, da. Ja sam pričao sve. Da, inače je teže biti koncizan i mnogo je teže to staviti sve u te kratke rečenice, i vesti su kratke, i izjave su kratke, meni su najteže izjave. Lakše mi je u emisiji biti sat vremena objasniti nešto nego dati izjavu od minut i po, eno, gledaš koliko traju te izjave. No, svakako, evo, zato je i veličina Biblije upravo u tome što u kratkim konciznim rečenicama dobijemo suštinu onoga što nam za život treba. Naprimer, evo, kad si čitao sada o tome da je poruka ne brinite se ni za šta, pa kaže pogledaj vrapce, pogledaj ptice nebeske, niti seju, niti rade bilo šta, opet Otac nebeski se brine. I ti sad ideš i pogledaj, vidiš vrapca i setiš se stiha i onda kažeš pa zašto da se brinem?
Mislim, ta briga nepotrebna, nedostatak poverenja, jer kad čovjek veruje u Boga ili kad veruje u sebe ili u život i kad ima iskustvo opstanka do ovog trenutka, onda veruje da će i u budućnosti. Ali što kažeš, ne brinite se za sutra, dosta je svakom danu zla svojega. Znači, to je danas. Kad ti danas odradiš sve što treba, mirno spavaš i veruješ u sutrašnji dan i opet iz početka. Upravo to. I time završava 6. poglavlje. Kaže, ne uznemiravajte se dakle za sutrašnji dan, jer će se sutrašnji dan sam za sebe brinuti. Dosta je svakome danu svoje muke. Evo ga opet sada i ovdje. Opet nam kaže, čekaj, vežbaj da se zadržiš u sada i ovdje. Vežbaj. E sad, problem ovako kad pričamo vi i ja, problem je onih 5 osobina. Lenjost, površnost, neodgovornost, nedisciplina i neorganizovanost za sebe. Svih 5 prema sebi, odnosno za sebe. Jer ovo sve što pričamo, to jest ne mi, nego ono što je Isus pričao, a mi što radimo u psihoterapiji, svako od nas dvoje sa svojim klijentima, se vežba. Kad sam veše ono imao? Ovih dana klijentkinju i dođe na terapiju i ja pitam, dobro, šta ste uradili za sebe u 7 dana? I onda ide kroz osmeh, nisam ništa. I reko što nam se id slatko ismeja, čoveče, vidite kako nam se smeje, kako nam se ruga. Reko što ima smešno u tome što vi ništa niste uradili. Jer, znate kako, ja radim ovo za pare, ali ne zbog para. Jer to da dođe neko na terapiju pa da mi onako sa osmehom kaže, kao ja znam da je to iz ida, ali aj ti sad majčin sino objasni ti klijentu koji ni zna za id, ni super ego, ni tego, zašto to sad ima osmeh, jer se id taj koji se igra, već i to čitav život se igra, kako da objasnim ja u tom trenutku da sam ja njoj veći saveznik nego još što je ona sama sebi, to bi bilo sumanuto. I onda ja nemam vremena se zavitlavam s tim, nego kad se uozbiljimo, onda dođemo na terapiju, kad doćemo da radimo stvarno, onda može terapija. Inače, nema smisla to. Znači, sve se vežba. Mora da se vežba, jer sve što radimo, mi mora da vežbamo. A život se vežba. Ko je to nas učio? Bog jeste dao u gene. Šta će se tu dešavati i tako dalje i tako dalje. Jeste da je u genima svašta zapisano. Ali to je genetski potencijal. Nije garancija. Sada, kako se to razvija, kako se to vežba, kako se to radi? Pa to zavisi od toga koje male korake ću ja praviti. I onda je jedan od prvih zadataka na terapiji, barem kod mene, ajmo da osvestimo sitnice. Ajmo da osvestimo ono što imamo. Nemojmo ono što nemamo. Ono što nemamo, ok, ajmo da pišemo to što nemamo i vidjet ćemo, imamo čitavu listu što nemamo. Ali šta imamo? Ajde da vidimo šta imamo. Jer ne radimo ono što ne možemo, nego ono što možemo. Ono što možemo, ajmo da vidimo. Onda nastaje muka za svest. To što mogu, to mi se nekako čini malo i nedovoljno. Nije mi to. A ovo što ne mogu, samo da mi je, onda bi ja bio ili bila, ne znam kako treba. Samo da je on ili ona onako, onda bi ja bilo to. I sad pazite, kada se mozak zakači za to, nekada bude teška muka da od te brige ili od tog viđenja odeš. Onda idemo sa onim malim sitim prijatnostima, onda gledamo. Znači, nekada se kroz sitnu promenu u sebi mnogo krupnije stvari desi. Uglavnom klijenti, govorimo o anksioznosti, iz toga izađu posle kraćeg broja seansi. Ali nije što samo izaći iz one anksioznosti koja ugrožavala kvalitet života, nego i utvrditi se u svemu tome. Dakle, nekako napraviti, kako bi se reklo, uzemljiti se u toj potrebi da se baviš sobom. To nam je prepreka lenjost, površnost, neodgovornost, nedisciplina i neorganizovanost prema sebi. Super bude jedno vreme i onda kad je super, opet se vratimo negde na neki svoj ritam, pa se onda opet desi, onda frka, da se ne vraćam na staro, pa onda opet. Sve dok čovek ne shvati da je potrebno imati rutinu u bavljenju sobom. Jer ako nema rutine, bit će neurotičnih ispada, bit će ovoga, bit će onoga. Niko od nas nije imunan na ispade, niko, uključujući moju malenkost. Znači, svi ih imamo, ali zato gledamo brže bolje da se vrati.
Otprilike tako. Sam nešto preskočio. Pa dobro, to je misao za danas. Evo ja nešto razmišljam možda u ovo vreme krize u kome se nalazimo i evo kako kažeš, imaš klijente koji ništa ne urade za sebe, možda ni za druge i vreme jako brzo prođe. I ja gledam šta se događa, posebno s mladima danas. Čini mi se da su zarobljeni ovim mobilnim telefonima, internetom, mrežama. Znači, on njima dan protekne, ne da nisu za sebe uradili, nego život prolazi, ne izgrađuju sebe niti fizički, niti edukativno, mentalno, emotivno. Zarobljeni su u nekom virtuelnom svetu i sad se pitamo šta će biti s tom decom. To ja ne znam, to je neka nesloboda koja se događa u inertnosti i nenapredovanju, nerazvijanju. I nije samo duhovne vrednosti, nije da ne skupljaju, da nemaju ni vrednosti, ne znaju zašta žive. Jako je teško vreme i oni, možda bi svima trebala psihoterapija, možda je tako vreme potrebno da svakome treba, da svako treba nekoga ko će mu pomoći da ga pokrene na život, a ne na opuštenost, na inerciju. I možda i ta briga je još donekle dobra, jer on brigom će pokrenuti sebe nešto da uradi. Ali ovde nema ničega. Jeste ovde praznina. Znate, kada je počeo rat u Bosni i Hercegovini i pre toga u Sloveniji, pa u Hrvatskoj, i onda kad je na Kosovu se dešavalo što se dešavalo, odnosno bombardovanje Srbije, nekako je bilo jako često kraj svega, zadnje vreme, nekako se, ne znam, kraj će doći planeti, životu na planeti i tako dalje, tako dalje. Ovo je zadnja epoha, zadnja etapa, ne može gore. Onda kad se čulo, kažem, posle toga na Kosovu, kako ljudi ljudima služe kao frižider za organe, vađenje organa, onda je to, ja ne znam, ja mislim da je to najgore što sam u životu čuo. Zločini, da, zločine, mislim, ne želim, govorimo o individualnim zločinima, masakriranjima i tako dalje, naročito na decom, to je nešto, ali to je postojalo od kad postoji planeta, to neko iživljavanje, ali ovo nije, bar ja nisam čitao, stvarno, evo, ako neko ko ovo bude gledao je čitao ranije, gde se u nekim prošlim ratovima u 20. veku tako nešto radilo, da čovek služi kao izvor organa koji se odbacuje, znači pušta se da umre kad mu se izvadi organ koji se proda tamo negde, šta ja znam. To je negde, i mislili smo ne može gore. A onda vidiš čoveče da može gore. Ne gnusnije, ne odvratnije. To je, ne znam, to je kulminacija odvratnosti. Ili ne znam šta se sve radi, ima i odvratnijih stvari, znam, ne samo u ratu, nego sa bebama, decom i tako dalje, tako dalje, sve to stoji. Ali mi je još gadnije, odvratnije ova vrsta hipnoze koja postoji, pa nije hipnoza, robovlasništva koja postoji u vezi sa svešću danas. Dakle, sve uradi, samo nemoj da misliš. Sve ti je dato u kockarnicama, kladionicama, najukusnija hrana, jeftina hrana, zaista jeftina. Imam klijenta koji ide u kladionicu da bije, nije se nikad kladio, nego ide tamo da jede i kaže čovjek, on kaže neka piletina krilca, neka, nemam pojma i šta još ima. Kaže, fenomenalna usluga, sve. Ambijent unutra, nema, primenjena psihologija, mračno, da te ništa ne ometa dok si ti u igranju svom. Znači, haos, čoveče. Pa kad pogledate oko kockarnica, ko sve to, kako to promoviše, gde se sada kockarnice, na koje načine reklamiraju, to ispade još dobro, bre. Još kao ono, to je kao ono, možeš, ne moraš, sad niko te ne tera da ideš ako nećeš, jel? Ti možeš da budeš, ne znam, šta god hoćeš, bez obzira da li to ima logike, veze i tako dalje, i tako dalje. O duši, kranjeni, nema priče. Kakva crna priča o duši? Jer je sve sloboda.
ja nisam toliko mator, ali znam da negde sloboda ima neku granicu posle koje postaje anarhija. E, meni se čini da je ovo jedna duševna anarhija koja vlada okolo i ja ne želim da mračim, ali želim da ukažem na potrebu oslanjanja na nešto što je u nama čvrsto, dakle na neka iskustva, na neku svetlost, ko što kaže ovde, svetlost oko, na neku percepciju koja je svetla, na nešto što je dobro. Inače, sve sam spremniji da javno pozovem ljude koji su raspoloženi da pravimo ko u istočnoj Francuskoj zajednice ljudi koji će funkcionisati timski u nekoj grupi, gde ćemo zabraniti informacije koje nam nisu korisne, gde ćemo, šta ja znam, znači, to je negde, ja to imam sada, nas sada je troje, Filip nam je u Beogradu na fakultetu, znači, nekako da se zaštitimo zbog toga što je atak stravičan sa svih strana, ne kažem ja da je neko zlonameran, ali kažem da je to što se dešava odvodi psihu ljudi u potpuno krivom smeru. I to vidim na terapiji. Znate, toliko anksioznost ubija kvalitet života. Tako da sada kada, ajde da se svi preslišamo, šta je kvalitetan život? Evo, svi koji nas gledaju nek pitaju sebe šta je to kvalitetan život. I neka razmisle da vide da li je to kvalitetan život. Ne šta nam treba za kvalitetan život. Kad će kvalitetan život biti, ono ne lipši magače do zelene trave. Nego šta je to kvalitetan život. I onda da vidimo kako do tog kvalitetnog života da dođemo. Nema kvalitetnog života bez duševnog mira, bez emotivne i racionalne ravnoteže. A kako da živiš u ravnoteži, čoveče, kad si bombardovan stalno nekim hlebom i igrama? Kako preživeti, pa se onda bombardujemo kako preživeti, pa se onda bombardujemo igrama, pa onda hleba igara, i na kraju se pitaš 70, 80, 90 godina, a čekaj, šta sam ja živeo? Neke stvari budu tada kasno. A zapravo, samo smo svest podredili jednom kolektivnom nesvesnom ili kolektivnoj svesti, koja je takva kakva jeste 21. veka, potpuno nekako ide se u odsustvo razmišljanja, nego se ide u id. I to je, samo kako se veše zove, Horpakrat, kako se zove autor Liber Legisa, tih, on je bio mistik engleski, zaboravio sam, nema veze, on je napisao 20. godina 20. veka, a Ellis, ne zaboravio sam, Albert Ellis, tako nekako. Albert Ellis. Ne, on je transakcijon, u čime si ili tako nešto, nego ima jedan koji je mistik bio. Zaboravio sam, izvinjavam se. On je napisao još 20. godina, kaže, ulazimo u vreme Horpakrata. Horpakrat je Horus dete, dakle onaj koji, gde će se ljudi kao deca ponašati. To nije bilo, na kraju krajeva i u Svetom pismu ćemo naći neke stvari u vezi sa time, ali ne ono isto, dok ne budete kao deca, nećete ući u Kraljevstvo nebesko, nego detinjasto ponašanje. I to je ono ponašanje iz ida. Ako nema svesnosti u određenom ponašanju, jer sve je moguće. Sad smo, uveli smo, poslao mi je klijent, 37 različitih seksualnih definisanosti postoji u Americi, u državi New York. Znači, ono, homo, hetero, bi, trans, 37 tih nekih seksualnih orijentacija, da te Bog sačuva, ne možeš se snađeš, ja nisam, ja nikad pročitam ono, ne znam šta je. Znači, i tako dalje. Znači, koliko je sve otišlo u neki apsurd slobode. E, sada je naš zadatak kao psihoterapeuta da pomognemo pojedincu da izabere taj put, svoj put, koji je u duhovnim vrednostima i u vrednosti lepote života. Ono što vodi duševnom miru, to će biti u skladu sa genima. Dakle, i bez ikakvih filozofija, religija, i bez ičega, u čoveku je utisnuto ono što je tvorac utisnuo u genetiku. Sve što je u skladu sa genetikom, bit će neka ravnoteža i imaće trajnost.
kad nije u skladu sa stadijumima razvoja psihe, pojavit će se određena vrsta, kada čovjek ne živi u skladu sa vremenom u kojem živi. Nema veze kako se živjelo pre 100, 200, 300 godina. Genetika je ista čoveka. To što nisu imali struju ne znači da nisu imali gene. Pa se jedna stvar radila i pre 200 godina i sada. Ima promjena, naravno, ima i kulturoloških razlika, i uticaja kulture, ima uticaja tehnologije, sve to stoji. Ali ako mlad momak od 32 godine igre igrice na kompjuteru i dođe mi na terapiju beo i pita me šta da radi, ja kao terapeut ne mogu da njemu kažem šta da radim, ali ga pitam kako bi on strukturisao svoj dan. I onda, mic po mic, mi dođemo do toga da je strukturisan dan i telesno, i socijalno, i psihološki, i duhovno, u ta četiri aspekta, čak i kod njega koji je potpuno fiksiran za monitor igre, igrice, i potpuno je beo, sunce ga videlo nije. Znači, čak i ta osoba koja je youtuber, ne znam šta sve sluša, gleda, ne znam, non stop je uz monitor, čak i on dođe na to, posle mjesec, dva je došao, u ova četiri aspekta. Što znači da i u nama je bre upisano to što je. Sad mi možemo da fantaziramo koliko god hoćemo. E pa to je savremeno ropstvo. To je porobljena ličnost. A što kažeš, u skladu s prirodom. Sve što je priroda opstala koliko god da postoji i mi kao deo te prirode, moramo da je ispoštujemo. I to je ono što je najvrednije u čoveku, to što traje. A sve nas porobljavlja. E sada vidiš, mali je broj ljudi koji uspeju da sebe sačuvaju od ropstva, bilo koje vrste. Da mišljenje da je porobljeno, ili ličnost, ili biće, ili materijalno. Ne, što, evo, čitao si u Matejevom evanđelju? Pa sam to htio sad. Da. Hajde da to, znači to nam je ključna rečenica, da mi imamo slobodu da izaberemo vrednost koja će, za koju ćemo živjeti. I onda gde sabiramo... je blago? Da. Gde je naše blago? Blago tvoje, onda će biti srce tvoje. Svetiljka je telu oko. Ako je oko tvoje vedro, celo tvoje telo će biti osvetljeno. Samo toga kad bi se držali. Ne, teško da možemo da omašimo. Da. Znači, tako da. Izvinite, prekinuo sam vas. Pa ništa, naći svoj put i naći taj uski put rada na sebi i oslanjanje na duhovne vrednosti, jer one nas povezuju. Znači, mi kao pojedinci razlikujemo se jedan od drugoga svakako, u svemu i svačemu. I ima nešto što je isto. A to što nas povezuje, što je isto, evo, to su te vrednosti. Ti si sad, danas si naveo mir, tebi je mir najveća vrednost, jer si bio ratni izveštač i prisustvovao nemirima u društvu, u svetu, najgore vrste. Ali i u takvim okolnostima je sada pitanje kako sačuvati svoj mir, kako si uspeo u tome, da li si se uhvatio verom, jer nisi imao ni za šta drugo. Ta vera ili u budućnost, ili u vrednost, ili da će to proći. Znači, to je jedno što tebe spasava. Onda pravda. Vidiš, mnogo nepravdi ima i čovjek se uznemiri, ne samo da se plaši, nego je i besan na nepravdu koja se dešava i želi da pomogne da spasi nekoga iz nepravede koja mu se dešava. To je taj pravedni bes. Ali u svakom slučaju čovjek je i tada uznemiren i treba mu mir. Da očuva i pravdu, i ljubav, i poštenje, i pozitivne vrednosti. I to je carstvo nebesko, to što je dobrota, što pomaže čovjeku da opstane. Jer ovo drugo sve je destruktivno. Tako je. To je ono što kaže jednu pozitivno, onda ali. Pa to ali prolije vodu koju ima ili mlijeko koje je pomuzao, onda ga prospe. I nikakvo dobro. Jer ono kada pričamo o miru, ja 92. godine u aprilu nisam ni sanjao koliko brzo će nestati mir i objektivni i subjektivni. I šta će umjesto njega nastati? Dakle, najbolje je bilo kada je bila praznina, a najgore je bio kada je bio strah, panika i užas.
jer sva tri sam osetio. Ja nikad neću moći da se dovoljno zahvalim Bogu na onome što sam doživeo. I mojim klijentima koji su u velikom problemu, izađe malo iz okvira psihoterapije i zamolim ih da pročitaju 90. i 91. psalam, jer meni su značili. To je čisto lično, bez sad želje da ulazim u princip funkcionisanja te osobe. Šta ja znam, možda je agnostik, možda ne. Ja kažem šta je meni značilo i to ne pričam baš svakome u svakoj situaciji, nego ima kad to... Meni su se doslovno ispunili, posebno 91. psalam, doslovno se u mom životu ispunio, i to je nešto što me nosi dalje. Ja sada imam problema samo kad zaboravim šta sam preživeo, jer kad se setim šta sam preživeo, a to svi imamo neke svoje ratove i pobede, jer sve do sada izazove koje smo imali, sve smo ih prošli. Retko da nešto nismo prošli. Najčešće nismo prošli nešto u čemu nismo ni učestvovali. Ali ono kroz što smo prolazili, obično, najčešće smo prolazili. Prošli smo kroz izazov. I onda nam je to uporište što kaže gde je blago, tamo će biti srce tvoje. E sad, kad se mi malo oslonimo na to, neko će u tome videti neku logiku i neku malo višu silu. Ja za sebe kažem to, ali ne mešam se u viđenje drugih. Neko će reći, to je moja pamet. Bravo, super, ja nemam ništa protiv. Neko će reći, eto, slučajnost. I to kažem, ne. Otkud ja znam kako će ko doći do Boga? Otkud je pravo da ja određujem da li je nešto ispravno ili nije? E, ali ako se oslonim na svoje prošlo iskustvo, bez obzira kako vidim ko je taj koji je to prošlo iskustvo podržao, da li je to moj rođak, da li je to neki drugi čovek, Bog, situacija, otkud znam, nema veze, samo se mi oslonimo na prošle pobede. Ne samo, jer gledajte, klijent koji je opterećen, on obično govori o prošlim bitkama, ali obavezno izostavi da su te sve bitke imale svoje finale. Čak i ako nije bila pobeda u smislu nekog dokaza pobede, postali smo jači kroz to. Znate kako? E sad, ja nisam osoba koja će moći nekome kaže, čekaj, pa sazrevao si. Jer sa 15 godina svašta je bio stresor u mom životu koji je mogao da me obori. A onda sam jačao. Čak i ne znam sve te bitke u kojima sam učestvovao, ali znam da sam jačao. E sad, to je nešto što će svako reći, ma to je sitnica. E pa vidite, nije naš narod smislio izreku da život čine sitnice slučajno. Jer je to velika psihološka istina. E sad, kad se na te sitnice čovek osloni, e onda je to blago koje niko ne može da ukrade, niti moljez da pojede. A zato čuvajmo se sebe, jer smo uništivači vlastitog blaga. E, to ne valja. To je problem. Zaborav. Opasnost i zaborava. I pocenjivanje, omalovažavanje sebe, svog iskustva, svog žele. Mislim, ja sad rekao, postanemo egomanijaci, zato ne znam, ja, vidiš ti šta sam ja proživio. Dobro, ne, ajmo da se malo oslonimo na to u današnji dan, sutrašnji dan za sebe. Sada i ovde samo, mi možemo planirati sutrašnji dan, ali nemoj da živimo u sutrašnjem danu. A šta misliš, Petre, da li je znanje blago? Pa može da bude znanje blago, ali znanje može i da bude veliki problem. Naročito ako ja sve hoću da znam. Da, kao materijalno ja hoću da imam, ja hoću da znam. Hoću da znam, da vodi ovaj put mene, dobra pesma. Party breakers, jel? Da. Pa da li tu misliš da i tu treba imati neku meru u tome? Za sve. Za sve. I za znanje. Ali vidi, jeste znanje dobro, imaš poruku da nas ubi naše neznanje, to što ne znamo, a ima i da previše znanja je muka u životu. Možda ako nije funkcionalno znanje, možda je u tome problem. Ajmo mi da primenjujemo to malo što znamo.
To malo što znamo. Ajmo to malo što znamo da primenjujemo mi, pa ćemo ovo primenjujući to sticati verovatno novo znanje. Ali ako je, mi mnogo znamo, a ništa ne primenjujemo, praporac koji izveči je mala maca za nas. Znači, ajmo mi to malo što znamo da primenimo, da stavimo u praksu, pa da vidimo da će da nam se to svidi, neće, ok, nije problem, ajmo. Da. Znači, i za religiju, ove verske poruke, je vrlo važno da vernici primenjuju to što su naučili i što ih religija uči, bilo koja. Mi pričamo sada o hrišćanstvu i evanđeljima, ali i u psihoterapiju, bilo kom pravcu. Džabe čovjek ide na psihoterapiju ako to što nije, što je tamo naučio ne primeni i ako to što je prepoznao ne izgrađuje dalje, znači opet je praporac koji zveči. Džabe plaća ide na psihoterapiju ako ne uvežbava to. Naprimjer, ako je reč o mišljenju, ovo pričali smo o pozitivnom i negativnom viđenju, čovjek koji bira šta će da gleda i kako tumači to što gleda, to utiče i na njegove emocije, na njegov život, znači počevši od toga. Ako nas vesti upropaštavaju, ako nas virtuelni svet zarobljava, ako gubimo vreme, ne razvijamo sebe genetski kako smo programirani da zrimo i budemo uvremljeni u svoje vreme, znači dete uči, ako ne nauči da hoda u vreme kad treba da hoda, nešto rano iskustvo je jako bitno isto. Rano iskustvo, rano učenje. Eksperimenti su pokazali, ako ptica ne počne da leti u optimalnom periodu, ona nikad više neće naučiti da leti. Ako je zarobi bilo šta, tako i mi kao ličnost, svakoga dana, svaka godina našeg života je iskustvo novo i izazov nov za razvoj i učenje. Ne možemo se ukotviti u jednom periodu i ostati u tome. Znači, što kažeš, blago, svakodnevno i umnožavanje, kao ona priča o talentima. Tako je. Tako je, tako. Talenat ili vrednost koju imamo da je umnožavamo u sebi. To nam je svrha, to nam je svrha na zemlji, jer onome ko nam je dao vredi vratiti sa kamatom ono što nam je dao. I to radimo između ostalog i na ovaj način. Dobro. Svašta danas rekao smo mi, to je večeras. Inspirisani evanđeljem, Mateje. Pa nema, vam čista psihoterapija, kaže vam, znači, ali ajte. Dobro, mi smo malo produžili večeras, izvinjavamo se našim dragim gledalcima i vidimo se mi za 7 dana na istom mjestu, ali tako? Vidimo se, ako Bog da. Ako Bog da. Pozdrav, sve najbolje, doviđenja. Pozdrav, doviđenja.